Poštovani gledalci, sa nama je trener košarkaškog kluba Mladost, Miloš Obrenović. Miloše, dobar dan. Dobar dan. Posle poraza od Novog Pazara, očekuje nas meč protiv ekipe Džokera. Kako su vaše očekivanja? Očekivanja su prevashodno da pokažemo reakciju posle lošeg izdanja u Novom Pazaru. Mislim da smo dobro trenirali cele nedelje, da smo se spremili za narednog protivnika na adekvatan način. Igramo protiv ekipe koja je pretrpela najveće promene od početka sezone, što u stručnom štabu, što u igračkom kadru, tako da sigurno oni dolaze ovde posle pobjede sa zdravljem da pokušaju da kroz prvu pobjedu na strani poprave svoje neko stanje na tabeli. Igramo protiv ekipe koju predvodi iskusan trener, od koga sam imao čast i privilegiju i koji mi je stvarno mnogo pomogao na nekom početku svoje karijere i bit će mi veoma drago da sutra delim teren sa njim. Tako da očekujem od svoje ekipe da bude maksimalno motivisana, da bude energetski na nivou na kome je neophodno da ovaj tim bude svaku utakmicu. Koristim priliku da pozovem publiku da dođu u što većem broju, jer mislim da će biti lepa utakmica za gledanje i da će svi ljubitelji košarke imati priliku da uživaju, a ja verujem u svoj tim i verujem da ćemo na kraju utakmice moći da pogledamo jedne drugi oči, da kažemo da smo dali svoj maksimum i da će to biti dovoljno za pozitivan ishod. Miloš, hvala vam. Poštovani gledalci, sa nama je igrač košarkaškog kluba Mladost, Petar Živojnić. Petar, dobar dan. Dobar dan. Očekuje nas meč protiv ekipe Džokera. Kako su tvoje očekivanja? Očekuje nas, sutra nas očekuje veoma teška utakmica protiv ekipe koja je u usponu forme, ali mislim da smo spremni, važna utakmica za nas, samo treba da prenesemo trening utakmicu i očekujem sve najbolje. Hvala. Hvala.